Poštovani gledaoci, dobroveče, gledate U sijanje, ja sam Jelena Pejović. U trenucima kada je izraelski ratni kabinet planirao veliku kopnenu ofanzivu na pogranični grad Rafu, u kome se nalaze izbeglice iz Gaze, Iran je lansirao oko 300 dronova, krstarećih i balističkih projektila na Izrael, otvorivši napad sporim dronovima, koji su se na radaru nalazili 2 sata dok su se približavali metama širom Izraela. Napad Irana, koji se dogodio proteklog vikenda, bio je očekivan još od 1. aprila, kada je u izraelskom vazdušnom udaru na konzulat Irana u sirijskoj prestonici Damasku ubijeno 7 pripadnika revolucionarne garde, uključujući komandanta i njegovog zamenika. Izrael nije preuzeo odgovornost za napad, ali mnogi pretpostavljaju da ga je izveo. Dve zemlje su bile saveznice sve do islamske revolucije u Iranu 1979. godine. Izrael smatra da Iran predstavlja pretnju postojanju ove države na osnovu retorike Teherana, stvaranju direktnih i indirektnih saveznika zakletih na uništenje Izraela, finansiranju i naoružavanju palestinskih grupa, među kojima su Hamas i ekstremistička grupa Hezbollah iz Libana, kao i uverenje u tajnu potragu Irana za nuklearnim oružjem, iako ova zemlja negira nameru da napravi nuklearnu bombu. Večeras u sijanju, nakon napada na Izrael, pitamo šta Sjedinjene Američke Države i države saveznici zahtevaju od Izraela u ovom trenutku i da li će premijer Netanjahu biti uzdržan od odgovora na napad na svoju zemlju? Da li će Izrael nastaviti kopnenu ofanzivu na Rafu? Ko je iranski general Muhammed Reza Zahedi, koji je poginuo u napadu u Damasku pre nekoliko nedelja? Da li je Iran ovim napadom, koji je bio najavljen, izdao upozorenje šta bi tek moglo da usledi? I kojim oružjem raspolaže iranska vojska? Na ova i druga pitanja večeras odgovaraju uvaženi gosti i stručnjaci. Vojislav Milošević, direktor Centra za antiterorizam. Gospodine Miloševiću, dobrodošli na Kurir televiziju. Bolje vas našli. Uvaženi kolega Marko Lakić, novinar Dnevnog lista Politika. Kolega Lakiću, hvala. Dobrodošli u Sijanje. I Ljubomir Đurić iz Centra za nacionalnu politiku. Gospodine Đuriću, dobrodošli na Kurir televiziju. Hvala na pozivu. Pre početka našeg razgovora i stručne analize pogledat ćemo kratak reklamni blok, zatim se vraćamo u studiju Sijanja i počinjemo razgovor. Vratili smo se nazad u studio U sijanja. Sa nama su uvaženi gosti Vojislav Milošević, kolega Marko Lakić i Ljubomir Đurić. Govorimo o posledicama napada Irana na Izrael. Gospodine Miloševiću, kao stručnjak za antiterorizam, želim da mi protumačite prvo ovaj vojni ugao koji nam je svima nejasan. 300 različitih projektila je Iran prošlog vikenda lansirao na državu Izrael. Od toga je bila grupacija dronova, zatim krstarećih raketa, balističkih raketa. Moje pitanje se svodi na to, obzirom da je 90 ili 95% projektila oboren, on je sposobljen da nanese štetu, obzirom na to da je Islamska država Iran najavila ovaj napad, obzirom na to da su 2 sata pre, uslovno rečeno, pada ili ulaska u taj odbrambeni izraelski prostor, svi ti projektili bili vidljivi na radaru i da je napad bio vrlo evidentan i očekivan. Čemu onda sve to? Da li je to neka vrsta upozorenja i opet iz stručnog ugla šta je lansirano na Izrael? Prvo moramo da kažemo da je 3 dana pre ove akcije masovnog odgovora ili moralnog upozorenja Izraelu od strane Irana, čitava ta akcija najavljena preko Švajcarske i diplomatskih kanala Beloj kući. I ne samo Beloj kući, nego i prijateljima i državama u okolini Irana da znaju šta će se desiti u subotu naveče. Ja sam to znao isto, dobijajući informacije iz susednih zemalja Irana, već u četvrtak, da će u subotu biti odgovor, kao blagi odgovor na ono zlo što je Izrael učinio u Damasku, kada je ubio tih 13 ljudi, od toga tih 7 vojnih visokih zvaničnika iranske revolucionarne garde. Što se tiče naoružanja, najveći broj od tih 300 jedinica koje su bile lansirane su dronovi.
Dronovi su jako spori i oni su puštani kao mamci da svojim brektanjem na neki način skrenu pažnju i da pokupe najveći broj. Oni su prvi bili pušteni kao roj osa, pčela, da bi angažovali gvozdenu kupolu i da ih gađa. Njih je bilo preko 200 samo tih dronova koji bukvalno su svi uništeni jer su laka meta, jako spori, neefikasni i to je namerno učinjeno od strane Irana. Nakon toga su dolazile ozbiljnije rakete koje imaju bolje zaštite, koje su brže i sa većim bojevim punjenjem. Od tih svih raketa videli smo jedan snimak koji je pokazao napade na dva aerodroma, odakle su poleteli avioni iz Izraela da gađaju konzulat u Siriji, u Damasku, kojom prilikom je ubijen taj broj iranskih i građana i zvaničnika. Prema tome, gvozdena kupola i pored najbolje volje, videli smo, nije uspela da ih obori. Oni su pali tamo gde su pali, napravili su štetu koju su napravili. Iran očigledno nije želeo da ide na civilne žrtve, mada je mogao. Izrael apsolutno ne vodi računa o civilima. Najbolji primjer nam je Gaza, a pre Gaze imamo njihovo ponašanje prema Palestincima koji žive na zapadnoj obali unazad decenijama. Prema njima se bestijalno ponašaju kao da su u varšavskom getu. Svake godine tamo nekoliko stotina civila bude ubijeno bez ikakvog povoda i razloga, a istovremeno i napad na Gazu govori u prilog tome da Izrael ne vodi računa o zaštiti civila, nego ide po sistemu spržne zemlje. Velika je šteta, velike sram na račun vlade Izraela i premijera Netanjahua, ministra odbrane Galanta, njihovog načelnika štaba, Jastrebova u njihovoj vladi i čitav svet je zgrožen krvoločnošću koju su pokazali prema civilima, pogotovo prema nevinima, a to su najviše deca i žene, njihove majke. Nažalost, da, brojke tome svedoče 30.000 ljudi, od toga faktički 75% žena i maloletne dece ispod 12 godina. Gospodine Miloševiću, sada ste rekli da Izrael ne vodi računa o civilima uopšte. Izrael je zbog 1200 svojih državljana pokrenuo napad na Gazu. Zbog svojih civila. Kako onda ne vodi računa o civilima? Odgovor je vrlo jasan. Prvo, napad 7. oktobra je insceniran na Izrael. Zašto ovo govorim? Govorim iz činjenica kojima raspolažem. Hamas u pojasu Gaze je finansiran od strane Sjedinjenih Država, Saudijske Arabije, Katara i Izraela. I oni su radili jako dugo na toj politici raspolućivanja palestinskog identiteta i palestinske države na dva dela, to je po sistemu Davide et Impera. I onda su odvojili Mahmud Abasa na zapadnoj obali, koji je zvanično premijer svih palestinaca, i pojasa Gaze, gde je Hamas kao političko i vojno krilo preuzeo inicijativu vođenju života tamo i odlučivanju. Tako da oni ostrloga Mahmuda Abasa, premijera Palestine, apsolutno niti konsultuju, niti kontaktiraju, niti bilo šta drugo čine u smislu upravljanja planova za budućnost Palestine što se tiče političkog rešenja. Drugo, ja moram da pomenem jednog čoveka koji je 22 godine a Palestinac je proveo u izraelskom zatvoru, zove se Jahja Sinvar. Čovek koji je osuđen na 4 doživotne robije od strane Izraela, zato što je ubio 2 izraelska vojnika i 4 palestinca. Tomu je u jednom nizu već drugi, da kažemo, masakr koji je napravio. Prethodno je 83. godine napravio jedan, ovo je bilo već 88. godine, da bi 2000 u razmeni za onoga vojnika Galanta koji je 5 godina proveo jer su ga palestinci kidnapovali, pa je 5 godina proveo u zatočeništvu, pa u razmeni
1000 i otprilike 70 palestinaca koji su bili po izraelskim zatvorima, on je bio pušten. I jedan od njih koji je pušten zajedno sa tim palestincima, 1070 palestinaca koji su pušteni iz izraelskog zatvora, bio je i Jahja Sinvar. Čovjek koji radi u Shin Betu, koji je 180 sati imao razgovora sa njim, dokumentovanog zapisa i koji ga je ispitivao o tome šta je radio, koji su mu politički principi, nazori i ostalo, rekao je za njega Jahju Sinvara, koji je šef vojnog krila Hamasa i koji je duhovni inspirator ovoga napada 7. oktobra, da je Jahja Sinvar jedan izuzetan čovek koji je posvećen svojoj ideji, nema ličnu porodicu, nema decu i da je Hamas njegovo dete. Jahja Sinvar, za 22 godine, on je naučio Hibru, iako ga nije znao, u zatvoru u Izraelu, a dobio je sav mogući materijal od izraelskih vlasti koje su čuvale taj zatvor, da proučava kako je koncipiran IDF, kako su koncipirane u Izraelu tajne službe, uključujući i Mossad i Shin Bet, unutrašnju obaveštajnu službu. Eto, sad ste i naveli razloge kako je došlo do propusta izraelskih službi. Da završim samo do kraja čitavu sliku, ukratko ću. Dakle, gospodin, ako tako mogu da ga nazovem, Jahja Sinvar, šef vojnog krila Hamasa, je od Shin Beta dobio novac svih ovih godina od Katara, jer Katar ima svoga specijalnog izaslanika koji je boravio u pojasu Gaze i Katar je slao novac koji je transportovan preko države Izrael i Shin Bet ga je prenosio preko granice u Gazu, davao je liderima Hamasa koji su svojim vojnicima taj novac delili za plate. Svaki od tih vojnika Hamasa morao je izraelskoj strani da stavi potpis da je primio novac, da stavi matični broj i da stavi otisak palca na papir pored svoga potpisa, tako da su oni imali potpunu evidenciju o broju, imenu i prezimenu članova Hamasa kojima oni raspolažu u pojasu Gaze. Gospodine Lakiću, između ostalog, slično pitanje želim i vama da postavim. Najavljen je napad. Evo, sad smo govorili o kakvim sredstvima je bilo reč, da li su ti dronovi bili mali, da li su bili bezopasni, da li su bili za skretanje pažnje gvozdenoj kupoli, ali kakva poruka se šalje ovim napadom? Nije poslata nikakva poruka. To je više bio ovako jedan vatromet za potrebe možda samog... Ja to tako ću upotrebiti taj termin. Parafrazirate, da. Znate kako, kad vi kažete 3 dana unapred da će nešto gađati i onda čak se i vazdušni saobraćaj u tom delu sveta se recimo raščisti upravo da ne bi došlo do neke kolateralne štete da pogodi neki putnički avion. I vi kada to planirate, lansirate i kažete čak i najavite, evo mi smo sad upravo lansirali, a potrebno su minuti ili sati da to doleti. To je više ovako da kažem bila neka da kažem igra za potrebe samog Irana. Iran da je kao arhineprijatelj Izraela da je želeo da mu nanese štetu, ne bi najavljivo napad. Mislim, to ipak moramo da se vratimo na početak. Jer vi ako želite nekome da nanesete štetu, neke gubitke, vi nećete njih upozoriti da se oni sklone u sklonište, ali tako li da pripreme odbranu. A Izrael i Amerikanci su pripremili tako odbranu da su u njoj recimo učestvovali čak i vazduhoplovstvo Jordana. Praktično je ceo region već bio podignut na noge i zato je 99% tih raketa i bio neutralisan. Znači, to je samo bila, da kažem, jedna ovako možda igra menažerija. Ja želim da naglasim da sve ovo što se je viđeno sad proteklog vikenda, mogli smo da vidimo i toko prvog zalijskog rata, kada su skadovi, to su balističke rakete koje posjedovao Saddam Hussein, pravio ih je bivši Sovjetski savez, kada su oni gađali, jel tako, Izrael, da je Izrael uspeo, zahvaljujući PVO sistemu Patriot, da neutrališe više od 90% tih raketa, možda su svega 2 ili 3 pogodile. Tako da, istorija se ponavlja u krug i tamo se suštinski ne dešava ništa novo. Složit ću se apsolutno sa vama kada pričate o odnosu Izraela tako prema palestinskom narodu, da je to apsolutno neprihvatljivo. Ja želim da naglasim to da je 1300 mrtvih Izraelaca, Jevreja, kako god ih nazvali, apsolutno ne može da opravda 30.000 Palestinaca ubijenih, jel tako? Međutim, ono gde bi se ja možda samo, ja ne mogu da jednostavno iskustvo u novinarskom menuču da ne donosim neke zaključke, pogotovo da ne šaljem poruke, to je da ipak u tom samom napadu 7. oktobra oružje koje je pucalo i koje je pobilo te Jevreje, to su bili Palestinci. Ja ne mogu da verujem da je neko njima rekao, slušaj, evo vama pare, a te pare šalje Izrael, a sad vidite tamo, iako to može sve da se orkestrira na neki način. Međutim, ja sam u ambasadi Izraela odgledao film
koji je bio potpuno necenzurisan. Ja sam to već par puta... Ubistva bez zatamljenih i apsolutno detalja i kada vidite izraelskog vojnika kom je usečena glava ili tenkistu kog izvade i onda skaču po njemu i linčuju ga i onda ga nesu i tamo razapnu ga na neku banderu usred Gaze. Znate kako, to je mnogo, mnogo više. To je suštinska mržnja, mislim, koja traje možda 1000 ili 2000 godina. Oni jednostavno ne mogu da jedni i drugi da žive na tom malom prostoru. Vraćam se na početak. Mislim da je trenutno Benjamin Netanjahu i ti njegovi jastrobovi, sviđa mi se taj termin, oni su najveća pretnja po generalno globalnu bezbednost ovog sveta. Mislim da su oni... Zvučite i kao izraelska opozicija. Ne zvučim. Koja u proteklih 48 sati i daje takve izjave. Ne zaboravite jednu stvar. To je bio gospodin koji je pre ovog napada, njegova politička karijera je bila vrlo upitna. On je optužen za razne stvari. Njegova supruga takođe, plaćali su državnim parama skupe restorane, naručivali lične stvari, pogodnosti neke. I bilo je pitanje trenutka kad će biti smenjen. Pogledajte, on je sad postao jastreb koji suštinski ne sluša čak ni Ameriku. I on može da zapali taj, pazite, ja lično smatram da Iran zbog sankcije i zbog svega što se dešavalo u toj zemlji, nema toliko velike vojne kapacitete da može da naruši neki mir u tom regionu, može da našteti celoj planeti time što će, recimo, sutradan da blokira Ormuz i neće moći nafte, ali tako, da izađe i da stigne uopšte do kupaca, potrošača, do motora sa unutrašnjim sagorevanjem. Može, recimo, dovoljno da uzdrma preko puta Emirate, poput Abu Dhabija i Dubaja, ali tako, koji generišu velike količine novca. I svetska ekonomija će biti vrlo biti uznemirena, odnosno da kažem pogođena. Ali, znate kako, ja se nadam da... To rekli kolega Lakiću, ministar odbrane, Lloyd Austin, ministar odbrane Sjedinjenih Američkih Država, je izjavio da... Neće ići sa Izraelom ako proba da izvrši tu osvetu. Odnosno, ako proba da se osveti. Da, ali sad kad ste pomenuli tu snagu iranske vojske, iranske dronove, on je izjavio, mislim, u maju prošle godine, da je vrlo zabrinut da je to snabdevanje dronovima i napredak te iranske tehnologije predstavlja sve veću pretnju međunarodnom miru i sigurnosti. I koje uopšte rizike sad, ako je ovo i neka pokazna vežba bila u pitanju, koje rizike predstavlja Iran za bezbednost čitavog regiona u tome? Je li to niskotehnološko ratovanje? Ne, tehnološko. Mislim, Iran je generalno zbog sankcija prilično onako ima zastarelu vojnu mašineriju. Oni dalje koriste avion F-14 Tomcat koji je američka, ja mislim, mornarica izbacila još početkom 90. godina. To je ono Top Gun i oni Tom Cruise leti na tim avionima. To je, znači, ono totalno outdated, odnosno zastarelo. Međutim, ono što Iran, njegova najveća, znači ja sam pomenuo pod broj jednu opasnost, to je da pošto jednostavno to su njegove teritorijalne vode, da položi mine, zatim da počne da gađa raketama tankere. Mi smo već sve to vidjeli za vreme, jer tako, iračko-iranskog rata. Znači, to je prvi način, i drugi način je izvoz svojih kadrova. Upravo ti ljudi, generali, visoki oficiri koji su ubijeni u toj zgradi u Damasku, šta su oni tamo radili? Nisu došli da šire ljubav, sreću i zadovoljstvo, ili kako se zove, oni su, što bi mogli eventualno da kažemo, advisors, odnosno savjetnici tim islamističkim grupama koje upravo ratuju protiv Izraela. Isto to su i Amerikanci, te savjetnike, takve savjetnike slali Ukrajinu. Tako da to nije apsolutno ništa novo. Svi danas šalju savjetnike, svi savjetuju jedni druge. Bitno je da se oružje prodaje i da se generiše neka zarada. Čak i kad neko gine, evo sada trenutno u toj Gazi, kada Izraelci ispale neku granatu koja ubije, recimo, možda jedno dete, jednu ženu ili nekog muškarca, zaradit će neku u Americi, odnosno onaj koji je napravio tu granatu. Gospodine Đuriću, kada govorimo o ovom trenutnoj situaciji i reakciji Izraela na napad Irana i od samog početka, od 7. kada kažem početka, mislim na 7. oktobar, početak sukoba u Gazi, premijer Netanjahu je rekao da je glavni inspirator ovog napada bio Iran. I negde mislim da je čitav svet vrlo ostrašćeno i navijački, neko za jednu, neko za drugu stranu, očekivao jako brz i silovit odgovor Izraela. Mi sada dobijamo apsolutno drugačiju retoriku Sjedinjenih Američkih Država, drugačiju retoriku Antoni Blinkena, koji je već 8. oktobra došao u Izrael i rekao: ja sam Jevrejin, Izrael ima pravo da se brani. Sada vrlo vidimo
jednu molbu, ne samo molbu, faktički možda i naređenje Sjedinjenih Američkih Država na suzdržanost od dalje eskalacije. Zbog čega? Zašto Amerika ovakav zahtev šalje ratnom kabinetu Izraela? Pre svega zato što je međunarodna reputacija Izraela potpuno uništena i da još jedan rat u koji bi Izrael ušao bi nekako potpuno izgubio bi Izrael bilo kakvu međunarodnu podršku u međunarodnoj zajednici i samim tim, a druga stvar je ona praktična stvar da Americi ne treba još jedan rat. Svakako da ako do njega dođe, Amerika ima kapaciteta da se njime vodi, ali bolje sprečiti nego lečiti. Kao i treća stvar koja je jako bitna, je ono što su i moji sagovornici naveli, je to da se Netanjahu nekako poprilično otima kontroli, da to tako kažemo, možemo da vidimo zverstva koje se dešavaju u Gazi i ne samo nad palestinskim stanovništvom, već i nad humanitarnim radnicima koje se nisu desila samo jednom, nad izraelskim civilima koji su nekako uspjeli da pobegnu nad taocima. Tako da vidimo da izraelska vojska se nekako nije baš disciplinovana kako je bilo predstavljeno ili im je rečeno da ne bude disciplinovana. To je sada nešto što treba utvrditi kasnije, ali ono što je jako bitno i tu bih se složio sa vama je da ne možemo gledati od 7. oktobra ovaj konflikt, da je mnogo ranije sve to počelo i da je ovo samo jedna posljedica u tom krugu. Ali posljedica je najekstremnija. Za sada. Najveća je posljedica zbog napada 7. oktobra. Pa zato što je, da kažemo, bio i najveći napad do sada na sam Izrael. Ono što je bitno, da li je iscenirano ili nije iscenirano, ljudi koji su ubijeni u Izraelu su Izraelci, Jevreji, oni koji su ubijali su Palestinci. Svakako da porodicama tih ljudi nije bitno da li je Netanjahu nekako politički bio umešan u upravljanje Hamasa ili je to Sjedinjene Države. Ja verujem da i onoj majici, one devojke što smo mogli da vidimo na onom kamionu, nije bilo bitno da li je to neka politička igra, već je bilo bitno da se kazne ljudi koji su upravo to uradili. I sada imate odgovor Izraela koji će svakako radikalizovati nove generacije Palestinaca i vi ćete imati, čak i da uspiju Izraelci nekako i da unište taj Hamas, nekako ćete imati novu neku organizaciju koja će biti poprilično radikalizovana i poprilično ostrašćena prema svojoj mržnji prema Izraelu. Tako da mislim da je ovo konflikt koji nema neko rešenje, ako je ovo jedino rešenje koje za sada imamo. Samo uplitanje Irana je nekako i više nego logično, s obzirom kada pogledate da je Iran glavni financijer i Hezbolaha i Hutija, nekako je logično da je i samog Hamasa, da imaju svi zajednički taj neki cilj uništenja Izraela. Neke toj grupe kažu to otvoreno, neke malo to uviju. Hamas je pokušao da izmeni taj svoj, da kažemo, taj svoj postulat. Samo je rekao da će postati novi, ali ništa novo nismo dobili. Tako da i dalje možemo da se vodimo da je taj cilj uništenje jevrijske države na teritoriju. Gospodine Đuriću, sada ste rekli da je činjenica da je 1200 Izraelaca, Jevreja ubijeno 7. oktobra, da su to izvršili Palestinci. Hamas je preuzeo odgovornost za napad. Ovde govorimo o 30.000 ubijenih civila, od čega su, što smo rekli, gospodine Miloševiću, 70% žene i deca. Da li su svi Palestinci Hamas? Ne, naravno. Da li su žena i deca Hamas? To je upravo narativ koji nekako Netanjahu pokušava da proturi o toj, da kažemo, kolektivnoj kazni Palestinaca, koji on pokušava nekako i da zamaskira, da to ne izgleda baš tako s obzirom da sve više država se nekako okreće od Izraela. Ali vi pogledajte kakvo je bilo stanje u međunarodnoj zajednici tog 7. oktobra, gde je većina država podržala Izrael, gde je nekako i bilo da mora nekako da se odgovori i da kako je vreme već sve više prolazilo, sve manje i manje država je ostajalo nekako na toj strani Izraela. Sada već vidimo da je ovo jedna vrsta, da kažemo i možemo i reći, nekog državnog terora od strane samog Netanjahu, jer smo došli do toga da je 1,5 milion ljudi u jednom gradiću koji nemaju gde da odu, gde vidimo da ljudi konstantno pominju da postoji taj prolaz sa Egiptom, da postoji glavni problem je da li će Izrael napasti taj grad, ne da li će Egipat otvoriti granicu, nekako mislim da je suludo. Ali odlično pitanje ste postavili, gospodine Đuriću. Zašto se tih 12 kilometara granice ne otvara ako vam prete upozorenja Izraela da će započeti finalnu fazu kopnene ofenzive na sada, kao što ste sami rekli, izbeglički grad, 1,5 milion tih osakaćenih, gladnih ljudi, žena i dece se tamo nalazi u tom malom gradu. Zašto Egipat ne otvara granicu? Gde će se evakuisati ti ljudi? Od početka o tome diskutujemo, od 7. oktobra izdavala su se upozorenja da
sećate se, prvo upozorenje je bilo da odu na jug, da civili odu na jug. Zauzet je sever grada, onda su krenuli na jug, na Khan Yunis, ti ljudi nisu imali gde da idu. I sada su u Rafi. Pritom govorimo o jako malo površinskim prostorom. Došli smo do toga da više nemaju čak ni tu neku opciju gde bi dalje mogli da odu. Ja se slažem da bi Egipat mogao da otvori granicu i da dopusti. Ali mislim da je glavni problem tome da treba sprečiti Izrael u toj već sada vojnoj akciji, jer u praksi na terenu Izrael je dobio ovaj rat. Sam napad na Rafu ne bi doprinio ništa osim još mnogo civilnih žrtava koje svakako ne bi smele da budu cilj, čak i da jesu cilj Netanjahu u njegovoj vladi. To ne bi smelo da bude dozvoljeno, da bude cilj. I svakako je da i odlaganje same ofanzive na Rafu, očigledno jedan od razloga je i taj ogroman broj civilnih žrtava koji bi bio rezultat napada na sam grad. Zašto Egipat ne želi da otvori granicu? Tu postoji više razloga, zavisi kako vi želite da gledate na tu situaciju. Prvi problem je što su nekako Egipat imao problem sa palestinskim izbjeglicama. To je nekako istorijski bio problem u Egiptu koji sada Egipat ne želi da dozvoli, ali postoji onaj mnogo bitniji problem što Egipat i nema gde da stavite ljude. Vi kada pogledate Egipat na mapi, Egipat je poprilično veliki, ali je ono gde može da se živi u Egiptu je nekako i dalje ostalo uz sam Nil, gde Egipat ima 115 miliona stanovnika. Mislite da je problem samo te demografske humanitarne prirode ili je problem da Egipat ne želi da otvori svoje granice zbog infiltracije, da kažemo, ostatak? Smatram da je oba, to vam upravo i govorim. Imali su problem sa palestinskim izbjeglicama sa kojima su ulazile razne islamističke grupe koje su dolazile u Egipat. Na to kada dodate da Egipat ima i demografski problem i problem sa hranom u većini svoje teritorije, tako da je poprilično za Egipat nešto što nije prihvatljivo da se dogodi, a kada sa druge strane imate opciju da Izrael samo ne izvrši masakr u Rafi i da ne mora Egipat da otvori granice, nekako je logično ko bi trebao da bude taj koji će ponuditi rešenje. Gospodine Miloševiću, iako je svetska javnost kritikovala uopšte ideju da se započne kopnena ofanziva na izbjeglički grad Rafu, premijer Netanjahu nije nikoga slušao. Davali su izjave da će započeti, ali ne znaju tačno kog datuma velika kopnena ofanziva. Ovog jutra je odložena, takve su neke prve informacije svetskih medija iz ratnog kabineta Izraela, da je kopnena operacija na Rafu ipak odložena. Zbog čega? Pre nego što odgovorim na ovo pitanje, želeo bih da se nadovežem na gospodina Đurića, prethodnog sagovornika, kada je u jednoj rečenici rekao da je Izrael dobio ovaj rat. Ne želim da ulazim u polemiku, svako ima naravno pravo da ima svoj stav. Ja želim da kažem jednu neprikosnovenu istinu. Za rat je potrebno dvoje. Ovde drugoga sa one strane nije bilo. Ovo je genocid. Ovde ratuje jedna strana protiv civila. Ovo je etnocid. Tačka. Nema kud. Drugo, dugujem odgovor na pitanje koje ste postavili, pa ste me prekinuli i prešli na kolegu novinara sa žrtvama 1200 Izraelaca što je poginulo u napadu 7. oktobra. Sad se polako slažu kockice. Sad polako istina izlazi na videlo. Nezavisni istraživači iz Engleske i sami Izraelci govore o istini koja je bila u tom momentu korišćena kao propaganda izraelske strane te desničarske Netanjahove vlade da potpiri mržnju, zlo, da natera krv u oči i u mozak svakog Izraelca i da nađe opravdanje za ono što je planirao mnogo pre 7. oktobra. Znači, sad imamo kompletnu sliku. Šta se dešavalo pre 7. oktobra? Ja sam to pre 7. oktobra rekao da je jedna ekipa koja je u sastavu Netanjahove vlade, gde se nalazi Smotrić i gde se nalaze ovi drugi jastrebovi ultradesničarske izraelske vlade, izneli zahtev Netanjahu da moraju da očiste Gazu od Palestinaca. To je bilo 4 nedelje pre 7. oktobra. Taj dokument se nalazi u stolu Netanjahua u njegovoj kancelariji. Drugo, desio se 7. oktobar.
Uopšte neću da licitiram o broju žrtava s jedne, s druge strane. Ko je koga finansirao, ja to jako dobro znam. Zašto ga je finansirao? Zašto su ovi finansirali Hamas, o kojoj sam pomenuo? Znači, Sjedinjene Države, Saudijska Arabija, Katar, Izrael, imali su razloga. Rekao sam da raspolute i oslabe palestinsku državu i palestince kao jedno nacionalno biće. To su učinili. Drugo, nemam nameru da aboliram bilo koga iz Hamasa koji je počinio jedan zločin u Izraelu napavši civile 7. oktobra. Svakoga Izraelca koji je stradao, nevin mi je žao. Ja tamo imam jako puno prijatelja, ili bolje reći imao sam. Tamo sam prisutan od 96. godine. Jedan sam od onih koji je radio na uspostavljanju diplomatskih odnosa sa državom Izrael u tom periodu. Bio sam sa pokojnim premijerom Sharonom lično nekoliko puta u tom periodu 96. 7. godine. Bio sam na konferencijama u Herceliji gde sam govorio više puta o pitanjima terorizma. Bio sam na Malom Skopusu u Jerusalimu na univerzitetu i tamo sam govorio i Rafael Izraeli je moj prijatelj koji je čovek rođen u Maroku, jevrejin koji je eminentan profesor na Malom Skopusu i autor desetine i desetina knjiga o islamskom fundamentalizmu i islamu kao takvom. Ali, da se vratimo na početak ovoga momenta izlaganja. 1200 ljudi nisu ubili Hamasovci. Nezavisni engleski istraživači na kraju, posle svih ovih meseci, nakon 7. oktobra, to je već 7 meseci prošlo, dolaze do informacija da, em što su pušteni da uđu Hamasovci, iako znaju Izraelci da su trenirani da voze ove zmajeve motorne u Gazi, iako su ih posmatrali na razne načine i detektovali, iako je ta granica koja je žičana, ima 9 metara betona u zemlji i jako je puna senzora svake vrste, tako da su oni unapred znali svako kretanje, pogotovo motorizovanih četa Hamasa koji su bili spremni i koji su napali Izrael 7. oktobra. A nije bilo vojske koja je pre toga bila na tom potezu da ih zaustavi. Ona je bila poučena prethodno. Zašto je bila poučena? Dobili su naređenje da oslobode prostor i bukvalno da očiste tu teritoriju gde se održavao festival. Niko nije obezbeđivao festival, gde je bilo jako puno stranaca, jako puno Izraelaca. Festival muzike. I dolazim na poentu. Govore engleski, ne ja, istraživači, da su Izraelci sami svojim tenkovima gađali kuće u kojima su bili izraelski stanovnici u kibucima, misleći da su među njima Hamasovci i ubijali su svoje ljude. 70 automobila, punih ljudi, koji su bili parkirani zbog muzičkog festivala, su sprženi sa zemljom iz aviona izraelskog vazduhoplovstva. Znači, tu je bilo 70 automobila puta 3-4 osobe unutra, to je već 200-300 ljudi. Ne aboliran Hamas, krivi su za napad i za svakoga nevinoga civila. Ali stvaramo sliku, da vidimo koliko je to sve prljavo, koliko je zlo. Jer Izrael je želeo da napadne Gazu i Izrael je želeo da očisti Gazu od Palestinaca. I postoje određene kompanije na zapadu, odnosno u Sjedinjenim Državama, koje imaju svoje animacije kako bi ta Gaza izgledala sutra kao resort u sastavu Izraela. Znači, već su napravili pre 7. oktobra te animacije. Drugo, turistički resort, da, u pojasu Gaze. Da odgovorim na pitanje zašto Egipat ne otvara granice. Ima nekoliko razloga. Mislim da prvo zatvorili su granice jer ne žele da prime više Palestinaca. Oni su ih u prethodnim egzodusima primali dosta i lično su imali kao država svoji probleme. Iako su oni sami neorganizovani, jako su neorganizovani kao država, institucionalno, vojno, na bilo koji drugi način, iako imaju jako puno oružja, jako puno svega.
Ostavili su zatvorenu tu kapiju koja vodi ka Egiptu i bukvalno zatvorili Palestince da ginu na najmonstruozniji način pod bombama, onim velikim bombama od pola tone i tonu koji su Amerikanci besomučno slali po 15.000 komada tokom rata Izraelu, gde se veliki broj senatora i kongresmena iz Sjedinjenih Država protivio tome. Drugo, Egipat je bukvalno na ovaj način ispao saučesnik Izraelu u napadu. Znači, on ih je sabio, te 2,3 miliona civila, u taj pojas 16 sa 2,5-3 kilometra dužine i širine i postali su, dakle, živa meta pokolja. Ne 30.000, nije bilo 30.000 ubijenih, do sada je 35.000 zvanična cifra ubijenih i 56.000 ranjenih. I još se ne zna konačan broj. Zbog ruševina. Da. Gospodine Miloševiću, izvinite, ali moram dati prosto prostor i drugim sagovornicima. Samo izvolite. Pošto ste me opomenuli da sam vas prekinula i prešla na gospodina Lakića. Tu smo. Prosto kratka je emisija, a moramo da prođemo sve. Kolega Lakiću, želela bih samo da se vratim na početak aprila meseca i događaj, napad Izraela na Damask. Ko je iranski general Muhamed Reza Zahed, ja koji je sada između ostalog poginuo u Damasku i koja je njegova sličnost sa čuvenim generalom Sulejmanijem? Mogu, koga je... Ja ću sad vama da se izvinim unapred. Želite da date repliku? Da, zato što ja se uz dužno poštovanje prikazujete neke vaše saznanja kao činjenice. Ja kao novinar jednostavno radim u politici, to je novinar koja baštini neku tradiciju od 1904. godine i neki od najvećih međunarodnih poznavalaca kojim, poput Boška Jakšića i nekih drugih od kojih sam ja učio, ili da kažem grao zanat, naučili su me da ništa ne prikazujem kao činjenicu. Ako vi tvrdite da je to tako i vrlo ste ubedljivi, vrlo ste rečiti, kako se zove, mislim, prosto nevjerojatno, mi ne znamo čemu mi više ovdje pričamo, zato što svi odgovori su već dati. Ja jednostavno, znate kako, volao bi i naučila me je, da kažem, to istorijsko iskustvo da prođe nekal tako period, pa da onda nakon toga, kada jednostavno se slegne, da mi eventualno izvučemo neke istorijske pouke. Ja i dalje jednostavno ne mogu da prihvatim i ono što kažem, pazite, to su arhi neprijatelji koji se mrze iz suštine duše. Tu ne postoje nijanse. Dobar Izraelac je samo mrtav Izraelac, dobar Palestinac je samo dobar Palestinac, samo mrtav Palestinac. Tako. Ono što hoću da vam kažem, ja, mislim, to kako ste vi sada rekli, pa suštinski obara ceo svetski poredak. Znači, uz to što vi znate, pretpostavljam da znaju i u Londonu, govorim o vladama, da znaju u Parizu, da znaju u Jedinjenim nacijama, veliki je broj, ili tako, da kažem, arapskih zemalja koje nisu u ljubavi sa Izraelom. I da niko ne spomene to i da niko to ne kaže, meni jednostavno, pravo da kažem, to otvara nekako ne volim jednostavno da se, kad kažete engleski stručnjaci, ko su engleski stručnjaci, ko njima daje legitimitet, ja stvarno ne znam koga se pozivate, ali valjda je potrebno da prođe neko vreme da bi se eventualno to sve sleglo. Ja inače i vi se apsolutno slažemo u opisu zločina. Ja ću možda otići čak i korak dalje i reći da je to ono što su možda Izraelci prepisali od Hitlera, to je ono Kampf für Lebensraum, borba za životni prostor, na što se sve apsolutno svodi, odnosno ko će zauzeti taj prostor i ko će dovesti svoje doseljenike ili, ono, kažem, ko će sačuvati svoju njivu. Ali to kako vi postavljate stvari, pravno kažem, sve postalo, mislim, nekako suvišno. Vi znate sve i ne mogu da verujem da niko to drugi ne zna i da ne postoji neka, makar i nezavisna štampa ili arapska štampa koja će to reći, znate kako, to je Benjamin Netanjahu i njegovi jastrebovi za koje znam da ih ima, koji su čak pozivali da se baci atomska bomba, tako, da, na zapadnu opalu, ali jednostavno tako vi, ono, videte ispred vremena, ne bi molili da sačekamo pa da predviđamo da pretpostavljam i nagrađamo ko je ubio Kennedy-a. Vi sve znate. Ja samo pravo da kažem, moram da se ogradim od vas. Sjajan ste govornik, raspolažete sa dosta informacija, ali jednostavno vi ste tu sve posložili kao fakte, kao činjenice i šta mi onda uopšte radimo danas ovde? Drago mi je što ste tako zaključili. Nema potrebe više da se bavimo ovim. Ne, drago mi je što ste tako zaključili. Definitivno, jako mi je drago, jer kao prvo nisam rekao engleski eksperti, rekao sam engleski istraživački novinari koji su išli u Izrael i koji su na licu mesta bili i koji su razgovarali sa ljudima koji su u onom momentu, nakon 7. oktobra, a to su ljudi koji su imali ulogu vatrogasaca izraelskih, bili na licu mesta i koji su govorili da su Hamasovci
pržili bebe na ražnju, da su u tu i tu rernu pržili bebu, pekli bebu, da su silovali žene. Ja mogu da spet, jel ne verujete u to? Jel ne verujete u to sad što govorite? Samo sekund, dozvolite završim. Ne radi se o mom verovanju ili neverovanju. Radi se o tome što je taj čovjek koji je to izjavljivao, da je kasnije porekao, pred kamerama plače. U tom momentu kada su svi ganuti, dirnuti, mnogo mrtvih ljudi u Izraelu zbog napada Hamasa, male dece, žena, devojaka otetih, 200 talaca ukupno, kipte od besa, istovremeno vojni vrh, svoje vojnike koje pripremaju da uđu u Gazu, od njih, je trajalo dugo. Od njih prave pit bull terijere. I juče je jedan njihov vojnik ovo rekao. Kaže, nas su slali u Gazu da ubijamo bez obzira koga. Ovim rečima. Dakle, njihov vojnik koji je Izraelac, koji je poslat u Gazu i kome su njegovi nadređeni rekli, ukoliko ne ubiješ, nemoj da se vraćaš u Izrael. Mogu da vas pitam jednu stvar? Gde ste pronašli taj podatak? Evo, ja neću da kažem 24 sata visim na internetu, pošto to u opisu mog posla, ja sam urednik jednog sajta u sastavu Politike, pišem takođe. Meni, nemojte me shvatiti pogrešno, ali to... Ja to nigde nisam našao, a ne verujem da sam značajno nešto nesposobniji, pravo da vam kažem, od vas, da pronađem informaciju koja mene takođe zanima profesionalno, a zanima me pre svega lično. Zato se pozivam na Prvi zalivski rat, složit ćete se da ja... Na prvi mandat. Da, ali hoću da kažem jednu stvar. Vi to, ili kada kažete engleski istraživač ili koji god termin ili novinar, ili tako, sve to relativno. U vremenu 21. veka interneta, gde ne postoji internet urednik, ne postoji onaj ko odlučuje koja informacija će otići u etar. Mi ne možemo i ne smemo da prihvatamo stvari zdravo za gotovo. Ja se slažem sa vama, ali jednostavno, znate kako, malo zabrinuli ste me dobrano, zato što ste sve složili kao činjenice i pravo da kažem ne sad da li sam ja kao novinar bitan u ovome ili nisam bitan, nego jednostavno, znate, potrebno je bilo da prođe koliko vremena posle Drugog svjetskog rata da bi shvatili da je radio stanica u Glajvicu, da su to, jel tako, bili iscenirali. Takođe i Prvi svjetski rat kako je počeo i sve od reda, znači ili u zalivu, Tonkinškom zalivu, ili tako kad su Amerikanci gađali svoj razarač Medox, ono su provocivali Severno-Vjetnamce, ili da pričamo o Sinajsko, odnosno Arapsko-Izraelskim ratovima na Sinaju i zašto ne pričaju danas, ne puštaju danas Egipćani. Ja jednostavno, nemojte me shvatiti pogrešno, fasciniran sa vašim znanjem, ali ne možete ga postavljati kao činjenice, to nisu činjenice. Pozivate se na istorijski moment i na istorijsku distancu. Da, apsolutno. Da li je dovoljno vremena prošlo od početka i kraja Drugog svjetskog rata sa istorijske distance do danas? Apsolutno, slažem se sa vama. A da li verujete u to kako je nastao Drugi svjetski rat? I kako je počeo i koga je izazvao? Koji moment sada? Svi momenti. Pa, kako je Nemačka nastala, kako je Nemačko naoružanje nastalo nakon Versaja, nakon Prvog svjetskog rata? Apsolutno sve možemo sada da složimo. Da ne gubimo vreme sada. Da, kolega Lakiću, nećemo moći taj deo večeras da slažemo. Ja se samo jednostavno izvinjam se, ali iskoristio samo priliku. I da li verujete da je Hitler ubijen u bunkeru? Neću uopšte se bavim time. Ne, to nije relevantno. Ali samo jednostavno potrebno je da prođe vreme da bi se jednostavno mogli da donesemo nekakve zaključke. Ovako, pravo da vam kažem, bojim se da je to neodgovornost ne vaša, nego tih eventualno ljudi i baratanje informacijama, zato što su to suštinski u vreme 21. veku i vreme interneta, sve poluinformacije i mi ne znamo da li su informacije, poluinformacije ili dezinformacije. U tome se razlikuju stručnjaci i amateri. U selekciji. Dobro, u redu, onda sam ja mater. Dobro, gospodine Lakiću, izvinite sad koliko god da će možda i gledaocima nakon ovako konstruktivne rasprave ovo pitanje biti dosadno. Ja ipak želim da se vratim i na generala Sulejmanija koji je ubijen 2020. godine, nakon čega je Iran pokrenuo, pa možemo da kažemo, neke manjeg obima, ali sličan odgovor. Gađali su jednu američku bazu u Iraku i pogodili su jednu banderu koja je bila napravljena u bivšoj Jugoslaviji. To su inače bivši energoprojekt, mislim da je pravio taj aerodrom. Opet mi negde umešani. Pa, jeste. Ko je general Muhammed? Evo, reću vam slobodno i otvoreno da ne znam, ali u svakom slučaju on tu nije došao da širi ljubav, sreću, pravi, otvara vrtiće. Iran je... Pa, tu nije zadatak generala nijednoga. Označen je kao oficir za vezu, finansiranje
finansiranje Hamasa. Apsolutno, da, ali moramo da se vratimo malo nazad i da objasnimo otkud Iran u Siriji. Iran je pomogao Bašaru el-Asadu i njegovom, ili tako da kažem, državnom sistemu da opstane u najkritičnijem trenutku kada su Amerikanci i zapadnjaci pokrenuli ono Alapsko proleće, kada je suštinski pad čak i samog Damaska, ili tako, bio pitanje dana. Oni su poslali svoje oficire, poslali su svoju, čak da kažem, vojnike i pešadiju, koja je pomogla da pregrmi taj prvi talas i onda su došli Rusi sa avijacijom koja je pomogla da praktično pobede te pobunjenike. I evo danas Sirija postoji takva kakva jeste. Naravno, kome pod režimom Asada. Što režim? Da vam kažem nešto, mislim, ove su finansirali zapadnjaci, što to nije režim, ili tako? U ostalom, na YouTube-u postoje takvi snimci kakva su zverstva vršili, tako da apsolutno nema simpatije za njih, a nemam simpatije ni za Asada, ili tako? Nije, mislim, nije mi familija. Hoću da vam kažem jednu stvar. U svakom slučaju, kako god i šta god da se desi, ja sam ubeđen da Izrael uz američku pomoć, jer bez američke pomoći Izrael ne bi opstao ni godinu dana, da ne kažem 6 meseci, možda i kraće, jer jednostavno ostao bi bez municije, ostao bi bez aviona, bez čega god hoćete, znači, da kažem, tih resursa za dalje vođenje rata. Izrael sa ovakvim odnosom snaga će dobiti svaki rat i svaki, znači, apsolutno će uspeti da ostvari sve svoje ciljeve. Zato što imaju Ameriku iza sebe, Ameriku kontrolišu Jevreji, kontrolišu Wall Street, kontrolišu Hollywood. Tako da, znate kako, dok imate kontrolu novca, vi imate kontrolu oružja, pitanje je samo da li ćete ga prebaciti tamo i suštinski, ja mislim da je Izrael sve svoje neke prvobitne granate već potrošio, to su sada nove granate koje dolaze vratno negde iz Amerike, ne idu u Ukrajinu, evo, najveći gubitnik svega ovoga je Ukrajina, koja je jednostavno nestala, da kažem, sa tih svetskih radara. Gospodine Đuriću, izvinite, i malo je vremena ostalo i žao mi, ako vam nisam dovoljno vremena posvetila, ali prosto rasprava išla u tom pravcu. Kolega Lakić je sada i otvorio temu. Do kog trenutka će Izrael imati pomoć Sjedinjenih Američkih Država i da li je protivljenje Sjedinjenih Američkih Država i o ideji za kopnenu ofanzivu na izbeglički grad i o potencijalnom odgovoru odmazde na Iran, ta zabrana i negodovanje, da li je to samo prividno? Da li bi Amerika podržala bilo kakvu vrstu odgovora ukoliko se Izrael odluči na to? Ili će Amerika doneti takvu odluku? I da li uopšte Americi u ovom trenutku odgovara eskalacija sukoba na Bliskom istoku? Eskalacija ne odgovara, ali ono što je bitno je da je Izrael strateški partner Sjedinjenih Država. To je jedina država na Bliskom istoku na koje Sjedinjene Države mogu da računaju na apsolutno u svakom trenutku. To je pored možda Katara samog koji ima još američke baze. Tako da je tu jedina stvar koju neće Amerika učiniti za Izrael, nikad neće ostaviti Izrael. I to je jedina stvar koja ne može da se očekuje u ovome. U svakom drugom slučaju će Amerika pokušati da smiri tenzije. Možda ne bi učestvovala direktno u napadu na Iran ako se Izrael odluči za neki takav potez, ali je jako bitno da u svakoj odmazdi Irana kao odgovor na neku akciju Izraela, Sjedinjene Države će učestvovati u odbrani Izraela. Tako da ne postoji situacija u kojoj će Sjedinjene Države nekako, da kažemo tako, ostaviti sam Izrael na cedilu. Vrlo je bitno da se još i naglasi da Izrael i Iran imaju svojih problema od te islamske revolucije u Iranu. Pre toga je Iran bio poprilično blizak sa samim Izraelom, da nisu imali nikakve probleme jedni sa drugima i da je upravo taj religijski moment i ta religijska komponenta koja je doneta u Iran poprilično zahladnila odnose između dve države. Ali ono, ne bih se složio sa vama što se tiče iranske vojske. Iranska vojska ima jako lošu avijaciju i mornaricu, ali ono što ima veoma jako dobro je taj raketni arsenal u koji Iran i zapravo najviše i ulaže. Kao što možete da vidite, većina država ne ulaže u avijaciju, za to možemo da zahvalimo Sjedinjenim Američkim Državama, ali sve ostalo nekako se pokušava da se vidi šta je potrebno. Ono što je jako bitno je da Iran je jako ulaže u to i pored sankcija vidimo da kroz Kinu i kroz Rusiju Iran uspeva da zaobilazi te sankcije koje su nametnule Sjedinjene Države i da je to upravo ono sa čime Iran raspolaže i to možemo da vidimo i sa proksi grupacijama koje Iran kontroliše.
mi imamo taj, da kažemo, nezvaničan podatak, jer ne verujem da iko broje rakete Hezbolaha, ali kažu da Hezbolah ima 150.000 raketa. Ako jedna proksi grupacija jedne države ima 150.000 raketa, možemo samo da zamislimo koliko raketa ima Iran, koje kakve god da su, kada pošaljete toliki broj raketa, uradit će dovoljno štete da je to nešto što će naneti ozbiljnu štetu Izraelu. Druga stvar... To su kaćuše s ograničenim dejstvom možda do 30 kilometara. To je, znači, taktičko oružje, to nije strateško oružje da ga pošaljete na drugi kraj regiona. Tome služi Hezbolah upravo na granici sa Izraelom ili Hamas u Gazi, koji koristi upravo takve rakete. Zašto se Hezbolah iz Libana nije pridružio potpunom ofanzivom na sever Izraela? Ovaj konkretno napad Irana, ja smatram sa svojim skromnim ovako iskustvom, ja smatram da ovo uopšte nije bila vojna akcija, ako tako mogu da se izrazim. Tu se vraćamo na početak. Upravo tako, da je ovo jedan politički odgovor. Iran je morao da odgovori na napad na svoj konzulat. Ovo je jedan napad koji je potpuno smešan. Ovo nije moglo ništa da uradi. Vi ste najavili napad. Snaga kojom je napadnuto je poprilično smešno. Izrael je na samog 7. oktobra su govorili o 5.000 raketa koje je Hamas lansirao na Izrael, od kojih je većina presretnuta. Tako da 300 projektila, kakvi god da su, će biti presretnuti. Kako iz političkog diplomatskog ugla tumačite napad Izraela na iransku ambasadu u glavnom gradu Sirije? Pa Netanjahu je video da može da gura ovaj konflikt do neke linije do koje je možda pre 7. oktobra bilo percipirano da je to neka crvena linija. Mi smo videli da je Izrael poprilično bio uzdržan pre 7. oktobra. Imali smo te napade na iračke snage, na iranske snage u Siriji, ali nikada nismo imali napad na neko diplomatsko telo. Ovo je prvi put da je Izrael targetirao diplomatsku zgradu samog Irana. I upravo zato Iran morao da odgovori. Iran ne želi eskalaciju sa Izraelom, pre svega ne želi eskalaciju sa samim Sjedinjenim državama, ali to je već nekako sada paket koji dolazi zajedno. Videli smo da Sjedinjene države su u prošlosti nekako samo u toj retorici govorile da treba da se uzdrži i sve to. Sada smo videli i povećanje trupa na Bliskom istoku, videli smo dovođenje mornarice u samo Sredozemno more i na obalu Izraela. To smo videli već 7. oktobra. I sada smo videli dodatna dostavljanja vojske i vojne opreme. Tako da je poprilično bilo očekivati da će se Amerika u ovo umešati. I upravo to je, Iran nije mogao da nema nikakav odgovor, ali ovo je jedan odgovor koji gde je Iran doživljavao da neće nekako eskalirati situaciju dodatno. I ovo je, kao što je i sam Biden rekao, da ovo je pobjeda za svaku stranu koja je uključena u ovaj konflikt. Iran je dobio svoj odgovor, dobio je direktan napad na Izrael, koji nije ništa mnogo uradio. Izrael je apsolutno se odbranio. Vi pokazali su, da kažemo, propagandno su pokazali da mogu da se odbrane od Irana. Sjedinjene države su nekako stale u odbranu Irana. Da, sada kad ste rekli propagandno. Pa upravo tako je. Hvala vam, gospodine Đuriću, izvinite što vas prekidam. Evo, i mene prekidaju iz režije da smo došli do kraja i producent je već ljut. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Vidimo se sutra ponovo u 19 časova.